da idu do prodavnice. Neću. Dobro. Ja ništa. Onda ja malo kasnije, da je novosadski rekord od kuće do prodavnice 20 sekundi. Dobro. Ali da li oni mogu da obore, mislim da ne mogu. Kaže, Vuk sam tate, mogu ja do prodavnice. Možeš. On se spremi, jel meriš vreme, merim i on krene. Sprint i naravno ne borim 1, 2, 3. Da. Mislim, nije to lepo, kaže, neko to manipulacija. Ne, to je igra. On dotrčava. Ja kažem, 19, 20, 21, kažem, ja za malo da si oborio rekord. Jel mogu opet u prodavnicu? Ići ćeš sutra. Znači, mi možemo na neki način kroz igru, da oni misle da je tu igra, da je to neki izazov, onda ćemo raditi. Ali mi da kažemo, sedi tu, uradi to, sedi, uči, moraš da učiš, ne može to, pričat ćemo po slučanju. Ne voli dete naredbu.